Situacija na Kosovu i Metohiji vri, kazao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Istovremeno, Priština preti slanjem takozvane kosovske vojske na sever pokrajine. Šta će se dešavati narednih dana u južnoj pokrajini? Da li je Brisel isuviše blago kaznio Kurtija? Štampu ovoga jutra prelistavamo sa predsednikom Komisije vlade Srbije za nestala lica Veljkom Odalovićem i sa novinarom Večernjih novosti Draganom Vujičićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Evo, gospodine Odaloviću, hoćete li vi da počnete? Predsednik Srbije juče je ponovo upozorio da situacija na Kosovu i Metohiji vri. Šta će se dešavati narednih dana? Kako vama ovo sve izgleda i zvuči? Dobro, ovo traje. Mislim, očigledna je namera Kurtija da izaziva, da provocira, da čini sve ono što bi njega dovelo u jednu poziciju, da ne razgovara više o zajednici srpskih opština, da ne razgovara više o deklaraciji o nestalima, da ne razgovara o obavezama koje su preuzete i sve ovo što čini je u stvari u funkciji toga. Tako da on je očigledno taj jedan avanturista, nemam pojma kako bi što ga nazovem, čovek koji jednostavno sve radi ono što mu se dozvoli. I tu je najveći problem, znači ovo Kurti ni poruke, ni ove radnje koje radi, ne može da radi, a da iza toga nema određenu podršku. Znači, jer on bi bio sankcionisan da nema. Znači, te priče i te reči koje često čujem ovih dana da će biti kažnjeni, da će biti ovo, da će biti ono, znate... Mislim da su to prazne reči. Pa slušajte, tih priča smo se naslušali od rezolucije 1244, pa sve na ovamo što ide, to što je međunarodna zajednica pričala i sve što su, da kažem, uslovno obećavali, radili su suprotno. Znači, oni moraju da pokažu, znači, delima da ono što pričaju i rade. Jer kakve posljedice trpi Albin Kurti ili prištinske institucije? Pazite, nije ovo više pitanje samo Albina Kurtija i njegovog avanturizma, nego ja nisam čuo ni jednog ozbiljnog zvaničnika među kosovskim Albancima u političkim strankama njihovim, ko ovo što se dešava na severu na bilo koji način osuđuje ili je protiv toga. Oni se jedino plaše kako će Sjedinjene Američke Države reagovati i oni koji kritikuju Kurtija, oni kritikuju isključivo iz toga što im ruši mostove te vrste. To je strah njihov. Inače, kada je u pitanju ovo što se dešava na severu, njihova razmišljanja nisu daleko od razmišljanja Kurtija, samo što je on mnogo radikalniji, mnogo ekstremniji i mnogo opasniji, zato što je takav, jednostavno, takav je profil tog čoveka i zato je on tempirana bomba i zato postoji velika opasnost da povuče i neke druge poteze, jer, gledajte, njegova najava će poslati vojsku. Prvo, nema vojsku. Možda je zove kako god hoće, vojska ne postoji. Drugo, kosovske bezbedonosne snage koje postoje su nešto što možda bi dobro bilo da ih pošalje sada da saniraju stanje od poplava, jer oni zato postoje, za vanredne situacije, a ne nikako kao vojska. I ono treće što je najvažnije, ne može bez saglasnosti Kvara. Hajde, uključimo samo gospodina Vučića u razgovor. Vučić je poručio da deeskalacija ne zavisi od Srbije, jer Srbija nije uradila ništa da dođe do eskalacije odnosa. Od koga zavisi hoće li sukobi da deeskaliraju? Od koga zavisi? Zavisi, naravno da zavisi od ljudi koji su trebali da sankcionišu Kurtija. I rekli su da su ga sankcionisali i deo naše javnosti je čak video nekim potezima međunarodne zajednice da je to najzad neko nešto. Ne, nije učinjeno ništa, apsolutno ništa nije učinjeno Kurti. I dalje osijan, i dalje je navodno moćan i, kažem, ljudi su od 29. maja, od kada traje sve to, dakle, to je jedan, znači, na Kosovu i toliko i severnim opštinama vri praktično, evo, 16-17 dana, ti gradonačelnici ne izlaze iz opštine, specijalci su dalje u opštinama. Dakle, da je međunarodna zajednica, da su Christopher Hill, ne znam, Borelj, da je bilo ko nešto uradio, verovatno bi imali neke rezultate, ovako nemamo apsolutno ništa. I kaže, to je jedna politika koja se sprovodi na Kosovu i Metohiji. To je deo međunarodne politike zapadnih zemalja.
koja na taj način recimo funkcioniše na Bliskom istoku u odnosima Izraela i Palestine. Ali Vučić je ponovo razgovarao sa predstavnicima Kvinte povodom dešavanja na Kosmetu. Očekujete li da će oni bilo šta preduzeti? Pa znate, čim se neko kaže Kvinta, to je vrlo ovako imaginaran pojam. Ko je Kvinta? Ko je Kvinta? To su ambasadori 5 zemalja. Moramo znati i ko su ti ambasadori, kako se zovu, ko je taj koji ne drži reč. Inače, kad kažete Kvinta, to je, znači, vi ih amnestirate. To je neki pojam koji eto tako postoji i ne znamo više, apsolutno ne znamo ni koja su njihova ovlašćenja. Gledajte, oni su, znači, evropski komesar Borelj je u martu rekao za mjesec dana je zajednica srpskih opština. Gde je sada taj Borelj? Evo sada on nešto zove da se dođe. Gde su njihove reči? A pogotovo, kažem, kada mi stavimo taj eufemizam za ništa i nikoga, kao što je Kvinta. To je eufemizam za ništa. Tako da, kažem, mi moramo da gledamo svoja posla i da gledamo svoje interese, odnosno da gledamo tamo šta se događa sa našim narodom i da budemo spremni na svaku vrstu eskalacije. Kažem, ovo hapšenje Srba, uhapšeno je 6, ranjeno je nekoliko ljudi, dakle, to je činjenica, to se događa na terenu, a sve ostalo je priča. Gospodine Odaloviću, namerom da zabrani uvoz robe iz centralne Srbije, Kurti sad pribegava sličnim merama zbog kojih je 2020. godine pod pritiskom Vašingtona već, da kažem, pao sa vlasti. E da pomognem, znate ko je Kvinta? Da podsjetim samo. Da se vratimo na to. Samo je 99. godine kada je potpisan Kuvanovski sporazum i doneta rezolucija 1244 bezbedonosnu strukturu i bezbedonosnu odgovornost je preuzeo KFOR. Podelio je u 5 zona odgovornosti. Jednu su držale Sjedinjene Američke Države, Gnjilane i okolinu, drugu su držali Nemci, Prizren i okolinu, treću Italijani, Peć i okolinu, centralni deo su držali Britanci i sever su držali Francuzi. To je Kvinta. To su zemlje Kvinte. Dozvolili su sa 50.000 dobro opremljenih, dobro pripremljenih, dobro naoružanih vojnika da se dese 2 pogroma. Prvi 99. godine pred njihovim očima. Pred njihovim očima stravični zločini su dešavali proterivanje Srba i uništavanje svega što je srpsko. To što nije završeno 99. dozvolili su 2004. godine. I 2008. godine na teritoriji pod međunarodnom upravom su dozvolili da se samo proglasi jedna država. To je Kvinta. Tako da, eto, malo, ja se izvinjavam. Da, ali šta to onda znači? Da mi ne treba da imamo poverenje? Ne, mi moramo da sa njima razgovaramo jer su oni partneri. Ne Kvinta, nego KFOR je partner nama. Međunarodna zajednica. Rezolucija 1244 je naš partner. Briselski sporazum je naš partner. To što oni koji trebaju da realizuju obaveze koje su preuzeli, potpisali, i utvrdili na najvišim mestima, u Savetu bezbednosti ili u sedištu Evropske unije, a ne rade to, to je sada drugo pitanje i drugi par rukavica. I to je ono što frustrira, to je ono što nas dovodi u situaciju da ponekad delujemo nemoćno, ali mi se moramo držati toga jer prosto ono što je alternativa tome i ono što želi Kurti sukob. Mi nismo neko ko hoće u rat, mi nismo neko ko priziva rat, mi smo neko ko pokušava da za stolom one obaveze koje su dogovorene i realizuje. Da li može da se ponovi scenarij sa Kurtim u 2020. godine? Da se vratimo na to. Ovo što Kurti radi sada sa zabranom uvoza robe i tako dalje. Prvo, Kurti sankcioniše i kažnjava najviše Albance. 90% korisnika svih ovih roba koje ulaze na prostore Kosova i Metohije su Albanci. Znači, prosto, znate kako, i taj Kurti je porasao na kravici našoj, na našem mlijeku, na našim konditorima, na našem ulju, na našem brašnu. Jer to je nešto što koju desetinu godina, ako ne i više, je nešto što je nezaobilazno na prostoru Kosova i Metohije. To nikada niko nije dovodio, pitanje sam ove njegove lude glave. Znači, ali dobro, i to će se prevazići, nisam siguran da će on zbog toga biti sankcionisan, on čini mnogo teža dela. On priziva rat, on izaziva rat, on jednostavno radi nešto za što treba da bude sankcionisan. Ovo je jedna sasvim periferna stvar u odnosu na to. Ako to iskoriste, da ga ponovo sankcionišu,
onda govorimo, onda ćemo doći u situaciju da ono sve što je drugo radio ispada da je bilo okej, a jedino nije dobro to što je zabranio uvoz robe. Vojičić, predsjednik Vučić je kazao da je ranije dobio garanciju od NATO i Evropske unije da Srbi neće biti hapšeni, pa je došlo do brojnih hapšenja. Evo, imamo, pa to je ono malo po čemu govorimo i ja i Veljko, dakle, dobio je garancije, dakle, dobili smo opet prazne reči, za njih stoje, ajde da kažemo, te moćne sile. Ja ne znam kako njih nije sramota da ih jedan Aljbin Kurti na ovaj način ignoriše, odnosno da ih ponižava. Ili je to deo igre? Naravno, ja mislim da je to deo igre. Kažem, takva igra se igra svugde na svetu i Lavrov je... Kako dešavanje mislite da će nam naredni dani doneti? Pa imat ćemo ovo mučenje, ovo zlostavljanje Srba i ovo je zaista zlostavljanje. Jedno veliko i trajno zlostavljanje, ovo je jedno trajno vreme, jedan infinitiv da se Srbi non stop zlostavljaju, hapse, vidite, oni biraju ljude za koje procene da su, ne znam, na čelu tih demonstracija i na taj način, naravno, da pokušavaju da zastraše druge. E sada, koliko je to uspešno? Pa jeste, delimično jeste uspešno, ali kažem, taj revolt i bes 50.000 ljudi koji su tamo možda i više može da kulminira u nekom drugom pravcu. Tako da kažem, ako hoće, ako se nadamo nekoj deeskalaciji, pre svega se mora obuzdati Kurti, ti ljudi se moraju pustiti što su pritvorni. Pa tamo ljudi po godinu dana budu u istražnom zatvoru. Na kraju kada dođe do suđenja, to bude smehotresno. Naravno, nažalost, te ljude i osude. Tako da to niko ne kontroliše. To je jednostavno jedna vlast, to je čisto zlostavljanje. Tu nema druge reči. Niste skoro tako pesimistično zvučali kada ste analizirali? Pa nije, nego kažem, pa gnevan sam, naravno sam gnevan. Znate, imamo svaki dan, imamo je, sad ćemo, ne znam, sankcionisali su tako što ne vežbaju. Oni nemaju pravo na vojsku, nemaju pravo na vežbu. Kakve su to sankcije? Nisam, mislim, ne znam šta će se dogoditi, neće ići u Vašington. Pa kakve su to sankcije da neko ne ide u Vašington? Zatim mi smo imali, ja sam svedok tog vremena kada je međunarodna zajednica uticala na srpsku stranu, pa su srpska strana recimo prekida u Bosni, oni pritisnu u Beograd, ovi u Bosni prestanu ofanzivu na Kravici, dakle, dole kod Srebrenice za praktično 6 sati ili na Bihaću ili šta već. Za 6 sati ta međunarodna zajednica pokazuje neku svoju, tu svoju snagu, a sada recimo ne može da pokaže svoju snagu od 99. godine. I Veljko je to lepo rekao. To se pogromi se odvijaju pod praktično prismotrom tih ljudi, odnosno nadgledaju. A sve, kažem, liči na onu politiku koja se vodi na Bliskom Istoku i koja, naravno, evo sada već eskalira i tamo.